Čeklina, direktor RTS-a, rekao je da je rasprava bila veoma burna. Ko se sa kim prepirao na sastanku? Na sastanku su se prepirali baš direktore RTS-a Aleksandar Tijanić i Velimir Ilić, lider Nove Srbije, zbog toga što Nova Srbija ne podržava uopšte predlog da se pronađe alternativni program na kojem bi se emitovale skupštinske sednice. Čak najavljuju da će organizovati potpisivanje peticije da se televizijska pretplata više ne plaća, zbog toga što, kako tvrdi Velimir Ilić, javni servis izgubio je svaku funkciju. Televizijski prenosi treba da postoje, javnost mora imati uvid u rad parlamenta, ali gde, koliko, kada i kako treba da predloži radna grupa čije osnivanje predlog gospođe predsednice. U radnu grupu ulaze predstavnici svih parlamentarnih grupa. Njima je to predloženo. Neki su već u startu rekli da to ne žele, da žele da to rade predstavnici samo parlamentarne većine, ali je ponuđeno predstavnicima svih parlamentarnih grupa, predstavnik RTS-a će takođe ući, a grupu će voditi sekretar skupštine gospodin Dalić. Mi nemamo razloga da učestvujemo u radnoj grupi zato što ona ne odlučuje po parlamentarnom kanalu. Za taj parlamentarni kanal sada nema tehničkih mogućnosti. Sednice Narodne skupštine Republike Srbije treba da budu javne i prenošene, a da li će da se ustanovi poseban kanal ili će mnoge sednice biti direktno prenošene, a neke odložene od sat ili dva ili sa pauzom za neki događaj koji je pođe bitan za građanje Srbije, potpuno mi je sve jedno. To sramota što je došao sa takvim predlogom, da se bruka, da je bio jednostavno na svakoj vreći zaklipan. Evo, kako se koja vlada promeni, on je uvek prvotimac. Pa dosta više Saša Tijaniću, ima još ovde ljudi koji nešto znaju o televiziji. Prima tome, on izgleda robustan, jak, rekao sam mu da mu ja nisam Čedomir Jovanović, da možda priđe da udari šamar. E to sam mu rekao. Možemo li da uporedimo kako je prenos skupštinskih sednica rešen u zemljama bivše Jugoslavije? U zemljama u regionu taj problem je rešen tako što se naravno ne prenose sva skupštinska zasedanja. Na primjer, u Crnoj Gori prenose se samo skupštinska zasedanja koje su od javnog interesa i značajna za celu naciju, dok se za ostalo skupštinske prenose postiže dogovor sa uredničkim kolegijom državne televizije, a zatim skupština posebno plaća prenošenje takvih sednica. Takva situacija je i u Bosni i Hercegovini, kao i u Republici Srpskoj, i u Hrvatskom saboru. Znači, uglavnom se prenose sednice koje su bitne, a sednice koje nisu toliko bitne za javnost, one se ne prenose direktno.